Jedna od mera za razvoj privrede, pre svega malih i mikro preduzeća, biće osnivanje udruženja preduzetnika, to jest udruženje po granama privrede. Na taj način ćemo pokušati da svako preduzeće, bilo srednje, malo, mikro, spojimo, da uvećamo njihovu međusobnu saradnju, što će znatno uticati na bolju efikasnost poslovanja, na bolje informisanje ponuda i usluga, povišenu proizvodnju i prodaju robe i van Pirotskog okruga.